Na teritoriji opštine Šid ukupno 47 zaposlenih u oblasti obrazovanja ove godine ostvarilo je i dobilo jubilarne nagrade za svoj rad. Na svečanosti koja je tim povodom danas organizovana u sali Kulturno-obrazovnog centra, predsednik opštine Šid Zoran Semenović ovim radnicima iz naših vrtića, osnovnih i srednjih škola uručio je prigodne zahvalnice i poklon knjige. Kad čovek voli svoj posao i radi ga predano i s ljubavlju, godine brzo i prođu. Nastavnicu Bojanu Lepinjicu i učiteljicu Sanju Stepančević pitali smo kako je njima, jednoj 20, a drugoj 35 godina, proteklo na poslu i po čemu će ih pamtiti. Prvo moram da kažem da je brzo prošlo i za mojih 20 godina radnog staža stoji dosta uspeha, republičkih takmičenja, republičkih nagrada, okružnih nagrada, opštinskih nagrada i sve to smo ostvarili u saradnji i sa lokalnom samoupravom koja nam je uvek izlazila u susret da nam obezbedi prevoz, smeštaj, a naše je bilo samo da se usredsredimo na znanje. Izuzetno brzo mi je prošlo, ja moram da kažem da uživam u radu sa decom. Dostojevski je rekao da se čovečja duša leči kada ste sa decom, to je upravo to. Bilo je puno toga, najviše lepih stvari. Jubilarne nagrade zaposleni u prosveti dobili su na svoje tekuće račune u skladu sa zakonom, a ova svečanost u Kulturno-obrazovnom centru bila je lepa prilika da im se ukaže priznanje i upute reči zahvalnosti za sav trud i zalaganje koje ulažu u obrazovanje naše dece. Ljubav Mraović,